One predstave koje su osvojile već svetsku publiku su sada stigli i kod nas, a proteklog vikenda je pozorište Lutaka Pinokio počelo novu sezonu i to predstavama Max Metallic i Plameni vrt, čiji je deo izveden na platovu ispred pozorišta. I to uz tango. Ovog jutra gosti jutarnjeg programa su Biljana Mihajlović i Ljiljana Živić, glumice animatorke i Vladan Đurković, reditelj. Dobro vam jutro svima, dobrodošli. Dobro jutro. Drage dame, hoćemo mi sad malo mimo bontona, pa da se prvo obratimo gospodin. Može. Kako? Reditelj, eto da ima reč na početku. Čini mi se da je ovo prvi put da radite sa lutkama. Eto, i sad je to zasigurno jedan poseban izazov. Iako je predstava na kojoj radite, a to je Zooteka, koja će sutra imati premijeru, negde nastala po inspiraciji, odnosno u skladu sa TV serijom, odnosno kvizom. Kviz, da. Inspiracija za ovu predstavu bio je kviz Zooteka koji se 90-ih emitovao na radioteleviziji Srbije i negde nastavak života Zooteke u videu lutkarskog mjuzikla u pozorištu Pinokije. Mene je ovo prvi put da radim sa lutkama i zaista mi je jako bilo zabavno. Evo, tu su i sa nama još neke lutke. Dve najmanje smo doneli. Ono što ste mogli da donesete. Ono što smo mogli da donesemo. Dve najmanje smo doneli. Zaista, Filip Jevtić, dizajner lutaka, on je inače dizajnirao kompletnu i scenu i kostim, ali lutke su ono što zaista će obeležiti ovu predstavu i taj neki kolorit koji je potpuno neobičan za zmiju, ajkulu, amebu, leptira i kolibrije. Zaista zvuči zahtevno, kada se tako tek kaže, lutkarski mjuzikl kao forma. I za reditelja, zasigurno i za glumca, o čemu ćemo govoriti kasnije. Šta je bio najveći izazov? Pa ja mislim da je najveći izazov bila, da kažem, dramatizacija i nastavak nečega što je kultno. Evo, ja sam generacija koja je odrasla na kvizu Zooteka 90-ih. Ja sam bio taj osnovac koji je gledao kviz, a sada sam u prilici da radim na predstavi. I nekako nastavak nečega što je već postojalo, sad pretočiti u potpuno neki drugi mediji, znači u pozorišnu predstavu, pa još muzičku pozorišnu predstavu je zaista bilo izazovno i teško. I sama činjenica da su dva pisca radila na... Govori u prilog tome. Govori u prilog tome. Aleksandar Đaja je izvorno pisao scenariju za TV seriju, a Željko Miljanović je dramatizovao za pozorište i raspisivao songove. Adaptirao za ovakvu potrebu. Da, ne smem da zaboravim i kompozitora Dušana Petrovića koji je zaista napisao predivne songove za ovu predstavu koju mislim da će deci posebno biti interesantno. I sada kada govorim sa rediteljem o tome šta sve podrazumeva ovaj projekat, negde i može da se nasluti koliko je zahtevno glumcima koji su deo lutkarskog mjuzikla. Imate zapravo negde dupli posao i da se pripremite kada je tekst u pitanju, pa izraz, pa treba ta predstava za decu da bude i zabavna, da animira i edukativna. Je li tako? Da je teško, teško je. Kad vi pogledate predstavu, izgleda to jednostavno, lako. E sad, zavisi od reditelja. A pošto nas reditelj nije mnogo, vidite, on je uvek nasmejan i nekako uvek nam taj elan daje. Pozitivna osoba. Ali to ne znači da vas je štedeo. Pa da... Ne. Male, možda. Ali nam je zaista velika čast i zadovoljstvo da smo radili tako sa divnim, mladim i vrlo, vrlo talentovanim rediteljem. Premijera je sutra, 21. septembra. Premijera je sutra, da, 21. septembra u 20 časova. Prva repriza je 23. u subotu u 12. Samo da napomenem, evo da podelimo dva puta, znači po dve karte za sutrašnju premijeru. Da, bit ćemo kasnije reći detalje u vezi sa tim kako da do tih karata naši gledalci mogu da dođu, ali pre toga, vrlo su interesantne lutke, dakle, čuli smo i ko je radio na ukupnom tom estetskom doživljaju ove predstave, odnosno mjuzikla, kako se zovu i možete li, eto, samo delić ovako, pred premijeru da imamo u jutarnjem programu, da malo čujemo po neku repliku. Ja sam Kolibri, a zovu me Kole. Dugačak sam svega 26 centimetara. Znate, niste to znali. Inače, imam rođake koji su dugački i 6 centimetara, a teški 2 grama. Kao list hartije. A ko bi rekao da vodimo poreklo od dinosaurusa, ha? Ja
najbrža ptica na svetu. Mnogu da lebdim u vazduhu više od 200 puta u sekundi. Evo, to je zapravo ukratko lep prikaz kako na šaljiv način se neke deci predoče vrlo važne informacije. Koliko smo mi sada kroz ovih nekoliko rečenica zapravo naučili o ptičici? Pa to je možda i svrha... Edukativno, da. Sada vidim ove lepe lutke koje su, kažete, male, bile su lake za poneti. Zavisa. Da. Reditelj, na primjer, eto, u meni je video da moram da budem... Ajkula. Ajkula. Vidite, koleginica ima. Da, ja sam mama. Leptira, ja imam ajkulu. Sićuš mi kolibri i leptir. Kako li tek glumcima koji se bave metalnim maksu? Preko 5 metara ima. Evo, pošto ja igram u maksu. Da. Znači, maks je težak oko 300 kilograma, a visok je 5 metara. On se vratio sa jednog putovanja, sada za ovo... Znači, svoj rodni kraj, svom rodnom gradu je bio u Finskoj posle 20 godina, znači rodio se tamo, ovde se doselio, odrastao, momak i vratio se ponovo da vidi svoj rodni grad. U Helsinkiju smo bili, festival Sampa. Inače, Maks je otvorio sezonu našu, kao i Plameni vrt, vi ste napomenuli na početku. Tako je, na platovu i te predstave su bile besplatne i na lep način pozvali decu da dolaze, i roditelji naravno da dolaze na predstave u Pinokio. Ja vam želim srećnu premijeru, uspešnu. Hvala. I neka takve budu i reprize. Nadamo se, punit ćemo. Da, samo eto za kraj, kada već govorimo o svim tim lutkama, pa različitih dimenzija, estetike i svega onoga što one sa sobom nose, kako deca reaguju na lutke? I te male, pa i ove velike, koje su impresivne čak i za odrasle. Daju li komentare u toku predstava? Naravno. Naravno da. Zavisi naravno od predstave. Nekad navijaju, nekad su za... I naravno uvijek su za pozitivnog junaka. Pa kao i u životu. Kao i u životu. Hvala vam što ste bili gosti u televiziji. Hvala i vama što ste nas pozvali. Hvala.